I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu smo vam pripremili nove narodne poslovice, ali pre nego što krenemo sa poslovicama, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Ako znate neku dobru poslovicu ili izreku, podelite ih sa nama u komentarima ispod ovog videa, pa da krenemo sa poslovicama. Slavuj i iza rešetaka sačuva dobar glas. Slogom rastu male stvari, neslogom se i najveće raspadaju. Smrdljivo bure i najbolje vino pokvari. U gladnim očima svaki je komad mali. U sreću se uzda lud, a pametan u svoj trud. Hoćeš da te svi mrze, reci svakome ko je ko. Čega se pametan stidi, time se lud ponosi. Čovek pokaže svoje pravo lice u tri slučaja: u besu, u bogatstvu i pijanstvu. To bi bilo sve za sada, uskoro nastavljamo sa novim poslovicama. Vidimo se u narednom klipu, hvala na pažnji, sve najbolje.